Y venimos muy daño, pero pensioniraci, pošto sam postavio telefon, nisam mi poručili ovo da dođem tu za ovaj paketić za unuka. Čuvam ga od, kako da kažem, od bebo, evo, 13. godina već kod mene. Bez oca, bez majka. Brinim se samo o njemu, ja i supruga. Trenutna situacija je na nulu. Ne primam nikakva, ne radim. Jedino što primam materno obezbeđenje od 10.000. Vidite, to je. I ponekad mi daju za njega kad imam nešto.